Charles Bukowski. U odsustvu junaka, neobjavljeni eseji i priče. Sa engleskog preveo Mirko Bižić. Ljubav, ljubav, ljubav. Mogu da čujem kako se moj otac kupa. On bučno pljuska, prosipa vodu, udara kolenima u ivice kade. Da li si primetila da celi dan nisam vadio zubnu protezu, mama? Ne, nisam znala. Kao da su moji pravi zubi koje imam celog života. Uskoro ćeš moći da jedeš orahe i sve ostalo. Orahe, ha. Moj otac ide stazom kroz dvorište, zastaje, saginje se, priča sa mojom majkom koja je još uvek u kući. Ova šargarepa još nije uvenula. Znam, nego šta je to, tvoj rukav? Šta? Pogledaj, rukav ti je pocepan. Ispod pazuha, pogledaj ispod pazuha. Pronašao sam poruku na svom krevetu. Ispisana je na poleđini koverte, nažvrljana debelim švrakopisom mog oca. Pola boce viskija 2, cela boca viskija 3,65, pola boce džina 1,90, 2 piva od đumbira 0,30, pranje veša i čišćenje 3,25, donji veš 8,25, jedna košulja 4, stan i hrana 10, ukupno 33,35. Moj otac ide niz hodnik, nosi kožne papuče koje lupaju po podu, ulazi u kupatilo. Bože, otkud sva ova voda po podu? Da li si ti prosula svu ovu vodu po podu? Pita moju majku. Koju vodu? On otvara vrata i ulazi u moju sobu. Da li si ti prosuo svu onu vodu po podu? Da, kažem ja, prao sam ruke i isprskao svud okolo. On počinje da viče. Moj brat George prepričava svoja ratna iskustva. Oglasila se uzbuna za padobranske trupe i pomislio sam, Bože moj, japosi dolaze. Pa pomislio sam ja, imam suvi obrok, imam svoj kalibar 45, svoje dum-dum metke, imam flašu viskija i pomislio sam, pa sasvim sam opremljen. Izaći ću napolje i avionom otići odavde u 3 lepe. Moj brat George je odsutan cele noći i telefonira mi ujutru. Čak, sav sam isečen, imam veliki ožiljak preko oka, imam modricu na oku, sav sam krvav, kaput mi je uništen. Napio sam se sa čovekom koji svuda u ustima ima ožiljke zato što u njih zabadač i ode. On kaže da je bol samo pitanje samokontrole. Obeznanio sam se, ne sećam se šta se dogodilo. Ja sam u Hollywoodu. Koji je danas dan? Sedimo za trpezarijskim stolom, svi osim Đorđa. Majka sedi u svojoj širokoj kućnoj haljini i trpa krompir u usta. Čaki, obrazi su ti tako ispijeni. Učinit ću da ti se obrazi tako prošire da će visiti preko vilice. Sramota je kakav si, imaš tako lep profil. To je tačno, kaže moj otac. Već si nešto postigao, kaže majka. Samo kad bi prestao da piješ. Zašto ne dižeš pogled sa tanjira? Zašto ne gledaš ljude oko sebe? Pogledaj me, hoćeš još krompira? Ne. Još mesa? Ne. Još celera? Ne. Hoćeš još kafe? Ne. Još graška? Ne. A šta misliš da uzmeš još hleba? Ne, dođavola s tim, ako bih išta hteo, tražio bih to. Dakle, šta je s tobom? Viče moj otac. On baca salvetu preko stola, obara stolicu ustajući i odjuri u dnevnu sobu, lupajući papučama po podu. Čaki, kaže majka, nemaš predstavu koliko nas povređuješ. Nemaš predstavu koliko pokušavamo da ti ugodimo. Otac te voli. Došao si ovamo, naveo si Đorđa da pije. Imaš 25 godina. I još ima vremena. Otac hoće da te nauči da voziš auto. Ti kažeš ne. Ne želiš člansku kartu biblioteke, besplatne filmove. Samo piješ i ne dižeš pogled sa tanjira. Da li ti je ostalo nešto novca? Ne. Šta ćeš da radiš? Čaki, odgovori svojoj majci.